ste bre ljudi, evo nas ponovo u novu epizodu. Danas ćemo igrati, kao što sam rekao ovu igricu. Tako da krećemo, evo sada. Šta je ovo? To, dobro, nema veze. Yes. Onda vidimo kako ovo počne. Davde počinjemo, pišemo gume i gore. To je to. Evo, odmah nam je nastalo gorivo, ne znam što. Zaradili smo 41, ajde mi da kupimo ovo. Mogli smo onaj neko sada ušao kod mene. Ajde, sada ćemo ovo ćemo da kupimo. Gdje? Kupit ćemo garivo. Mislim, ne punit ćemo garivo, ali ne uze. Ajde. Ne, moram pukati. Ovaj propeler. Ne znam kako se to zove. Ja mislim da je propeler, ali nema veze. Ovo epizod ćemo početi. Slim ovaj serijal. Ovo stigli smo dalje. Ne možemo gume da kupimo i gorivo. To ćemo gore kupili. Da sad izgledamo više kao džip, ali bolje nam je zbog da bi mogli po ovim kamenjem da idemo. Ćemo sada gas. Ništa. Kupimo ovo, vidimo šta je. To ćemo kupiti. Čisto da popunimo sve. Da ne bude ništa. Oooo, kako cool. To je moćno. Wow. Dobro. Hoćemo. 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 Ajde.
ćemo. Samo nešto kažem, to ćemo. Ali sada gorivo ćemo skroz da popunimo. Sada ćemo čisto za ovu pušku da vidimo šta ona to nam znači. Ja mislim da će da puca ove zombije. Mislim da će. Kad ne znam, budu sve nešto drugo. Da razbijamo nešto ovo. Malo sam poletala. Kako mi smo do kraja pušku? Odmah! Kako? Kako moćno. I klip će kreti, ja mislim 10 ili 12 minuta. Wow, moćno. Zamoćno stigli do kraja. Gdje imamo to bi bilo to što se tiče ove epizode, nadam se da mi se svidjela, ako je stavite like, share i subscribe, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi.